Mi novinari, naše je zaduženje da čujemo nove vesti, naravno koje masovni mediji ne žele da prenesu, i da to prenesemo vama. Međutim, iza scene dešava se realna, stvarna borba sličnih ljudi poput nas, samo van kamera. Danas imamo baš takvog gosta, Nikolu Srdića, koji već duže vreme, možemo slobodno reći 10 godina, se bori za to neko bolje društvo. Između ostalog, dečko je bio kao jako mlad na onim čuvenim svetskim sastancima i govorio ovo što mi pričamo u kameru i slušamo, dakle javno ljudima u oči. Veliki borac za, ajmo reći, onu čuvenu priču američkog sna, gde jedan Steve Jobs iz garaže razvija pametne tehnologije, okuplja pametne ljude. Nikola, mogao bih ovaj uvod da ispričam još jedno minut i po ili dva, koliko si ti jedan veliki lik, a pre svega si čovek koji je prvi ovde došao, sećam se kolima, kad sam ja došao na selo, pun alata, želje, i znam koliko si mi tad pomogao da pokosimo stvari, i baš mi je drago što evo ja sada tebi mogu da se odužim, ali ovo je mnogo više od te priče. Dakle, današnja priča govori o tome kako može Srbija da postane sve više i više suverena, tako što konačno mi ljudi, umjesto da samo pričamo o njima, tim velikanima, da mi zapravo budemo ti velikani. Jer sve je suština organizacije. Političke stranke postoje samo zato što su organizovani i zato što pojedinci finansiraju tu ideju, kao i masoni. Ajmo da mi počnemo da finansiramo ljude poput Nikole Srdića, koji se već 10 godina bori da ostvari to nešto u Srbiji vezano za inteligentnu mladost i tu neku tehnologiju. Nikola, hvala ti što si gost. Kako si mi? Šta radiš? Pa da uđemo u priču o organizaciji. Hvala Gorane, bolje te našao. Hvala na ovom lepom uvodu i hvala Bogu, pa je moglo da bude tako. Zaista imao sam tu neku priliku da to radim kako sam radio i zahvalan sam na toj energiji, na snazi, volji, ali možda i pre svega na onome što nam jako često fali, ili makar mi nismo dovoljno vešti da pronađemo, a to je podrška sjajnih, kvalitetnih ljudi koji, bez kojih, da kažem, u nekom timskom radu, u nekom sinergetskom delovanju, mnogo, mnogo manje pojedinac svaki može da postigne, pa sve i sa posjedom i korišćenjem ovih savremenih tehnologija. A da ti odgovorim na pitanje, hvala na pitanju, dobro sam, i ono što je do mene da budem dobro, to zaista mislim da radim koliko mogu i kažem, hvala Bogu na tome, za sada je sve dobro. Imamo ovih redovnih životnih problema od kojih ja pričamo i idemo dalje, da tako kažem. Ništa nešto što me savladava, tako da kažem. Inače si student robotike. Ja sam studirao robotiku, ali sam negde kroz taj put i omladinskog aktivizma i studentskog pronašao sebe u više društvenoj nauci, odnosno zaključio sam da je negde bavljenje visokim i tim vrhunskim tehnologijama nešto što nam već dosta dobro ide, ali da je društvo i da su te društvene nauke nešto što je sad iz različitih razloga nešto što deluje da zaostaje. I mislim da te tehnologije stvarno imamo sada, mislim, posebno u civilnom sektoru, ne smijem ni da zamislim da postoji u vojnom sektoru, ali u civilnom sektoru stvarno imamo za bilo kakvu olakšanu realizaciju i veći efekat neverovatno moguće. Čime se bavite tamo? Koliko je zapravo mladih ljudi već kroz to prošlo i čime se preciznije bavite u centru? Pa, mi sada, kako se kroz čitav taj aktivistički moj rad u prethodnih 10 godina, kako si rekao, je bio usmeren na unapređenje položaja mladih u društvu. Negde fokus je za vreme studija bio na studentskoj populaciji, jer studentska populacija kao deo omladine, kao deo jedne noseće energije i pokretačke energije društva, studentska populacija je još, da kažem, još više u toj hijerarhiji nekog potencijala
i te neki, tih nekih mogućnosti koje jednostavno dakle, društvo može da iznede kao svoju tu neku veliku pokretačku snagu i baš zbog toga ona nikako ne bi smela biti zapostavljena, a možemo o tome čitavu jednu emisiju napraviti, siguran sam, ja verujem i prilično sam siguran i mogao bi to da kažem elaboriram, da je studentska populacija i studentsko organizovanje kao deo, važan deo, da kažem, aktivnosti studentske populacije u značajnoj meri zanemaren. To ne znači da to ne postoji, da to, da kažem, ne buja, ali od strane, mislim, da kažem, poluga sistema institucija, mislim da je u velikoj meri zanemaren. Postoje neki napreci, neki pomaci i slično, ali to više deluje na neke kozmetičke, da kažem, napore i promene nego što su suštinske. Tako da je negde mene taj period različitih aktivnosti, zaista najraznovrsnijih projekata i na lokalnom i na nacionalnom i na međunarodnom nivou, da kažem, povezao sa najrazličitim ljudima, doneo mi je mnoga, mnoga značajna vredna iskustva koja sam ja dalje kroz svoj rad koristio. I jedan od tih, da kažem, projekta, inicijativa koju sam pokrenuo, da kažem, sa desetak ljudi, kasnije se u to uključilo više od 200 ljudi, jeste i taj omladinski kreativni centar, odnosno jedan multifunkcionalni prostorni resurs za mlade, koji osim prostora ima i različite druge nivoe podrške za mlade, kao što su programi, besplatni uglavnom, kao što su podrška, da kažem, iskusnijih, starijih kolega, saboraca, omladinaca, ljudi koji su angažovani na različitim projektima, koji su iz najrazličitijih oblasti. Takođe uspeli smo kroz godine da prikupimo neku, uglavnom je to bila polovna oprema kupovana na oglasima i na buvljacima i slično, ali oprema koja se pokazala da kroz vreme, da kažem, ne propada kao uglavnom većina tehnike. I tako da mladi koji rade u Omladinskom kreativnom centru imaju na raspolaganju između ostalog i taj tehnički resurs koji je, možda je simboličan, ali često nas ta neka, da kažem, simbolična vrednost u materijalnim resursima odvaja od mogućnosti da nešto realizujemo. Bilo da je to neki javni događaj, pa da su potrebni, ne znam, ozvučenje, mikrofoni, mikseta, laptopovi, projektori, ili da je neki događaj potreban za simultani prevod ili za audio-video produkciju. Prošle godine smo, ja mislim, nabavili računar koji je sposoban da kažem, tu video produkciju diže na viši nivo 3D animacije, da renderuje i sl. Niđo, šta kaže država kada vi kažete njima ovo je jako pametno za naš suverenitet da se mladi okupljaju i da se zapravo igraju svojim intelektom? Šta kažu na to zašto neće da pomognu? Mislim, sve je to jasno da ovaj sistem naš radi za ove strance, ali kako da se mi izborimo da konačno naš čovek počne da radi u saglasnosti sa našim sistemom? Pa to je dobro, to je dobro stvarno pitanje. Suštinski, mislim, moguće je napraviti promjenu. Dakle, to viđamo mi, ne mogu da kažem možda svaki dan, ali viđamo relativno mi koji obraćamo pažnju na takve pojave i takve informacije, viđamo, da kažem, dobre primere. Dakle, dobrih primera ima, mogućnosti ima, ali u praksi je dosta otežan taj put da se jedna zdrava inicijativa podrži. Mislim, na žalost, ali nekako ne bismo ni stigli tu gde smo da smo se fokusirali više na problem, ali problem je bitno opcrtati da bismo mogli da uopšte tražimo rešenje i put do rešenja. Tako da je negde ključ, kao i u svim oblastima, pronaći čoveka, što je u stvari jako teško, znači pravog čoveka koji je čovečan, pre svega ima te neke, da kažem, te neke osobine koje pristaju više čoveku, a manje nekom kiborgu, i koji može da te vidi, čuje, razume. Znači, kada prilaziš sa nekom kvalitetnom inicijativom, i moje iskustvo je tako, kao što ne mislim da su, ne znam, ono sad ja sam kivan jer se ne vezujem pojas, pa sam sad kivan na sve saobraćajce, ja stvarno imam dobro iskustvo generalno sa saobraćajcima, i oko tog pojasa se nikad nećemo razumeti, ali hoću da kažem, što se tiče državnih institucija, dakle, mi njima pristupamo
sa našom idejom, želeći da kažem da se izborimo za neku podršku za našu ideju i potrebno nam je da nađemo neko ko će to čuti. Dakle, u svakoj instituciji postoji makar jedna osoba koja to može da čuje i koja može da kvalitetnu, zdravu inicijativu, naravno ne bilo kakvu, da tako kažem, nego nešto što ima smisla, nešto što se oslanja na nacionalne strategije, zakone, lokalne akcione, planove i slično. Dakle, tu moramo biti jel vešti, pismeni da se uputimo šta je to što je negde strategija naše države razvoja u određenoj oblasti, ali bez obzira da mi ispunimo to kao jedan od, da kažem, osnovnih preduslova, ako ne dođemo do prave osobe, mi ćemo jako teško, da kažem, izgurati tu neku inicijativu. Naravno, postoji uvek opcija da se, mislim, u današnjem svetu, u kom je sve, da tako kažem, nekako povezano, postoje razne mogućnosti da se neka inicijativa podrži, ali moram priznati da sam negde iskreno najviše lično fan i da kažem težim ka tome da se ovakve inicijative podrže od strane državnih institucija. Ja kao, da kažem, građanin ove zemlje, od skoro mogu da kažem i seljak ove zemlje, insistiram i očekujem od državnih institucija da zdrave inicijative podrže. Konkretno u ovom slučaju, dakle, mi smo imali, da kažem, inicijativu da se mladima pomogne kroz jedan, ok, praktičan, da kažem, koncept prostora, programa, tih drugih resursa, tehničkih, mentorskih, ali taj koncept, kada naiđe na podršku državnih institucija, on nema potrebu da traži podršku na drugim stranama. Dakle, zašto bismo mi tražili podršku od nekog fonda, neke strane zemlje, posebno zemalja koje su pokazale kroz upravo istoriju da su sve samo ne, da imaju sve samo nemaju neki, da kažem, prijateljski stavi neki nekakav zajednički interes sa nama, dakle zašto bismo očekivali da će oni da nam u tom smislu pomognu na pravi način. Dakle, ja očekujem, insistiram i mislim da takve inicijative treba očekivati podršku od strane državnih institucija. I ono što je ključ, u stvari, doći do tih ljudi koji postoje u institucijama bez obzira na promene vlasti, odnosno na stranačku pripadnost. To sam shvatio kao neko pravilo, da kažem. Verujem da ima nekih izuzetak, ali to su uglavnom ljudi koji su kroz da kažem, različite generacije vlasti u institucijama. Oni znaju svoj posao, za razliku od mnogih koji tako dobiju neku stolicu sa strane i slično. I kako se zove, skoro sam imao priliku da vidim novog zaposlenog u jednom od državnih institucija koji ima masažersku ono stolicu. Ja kad se pojavio čovek, izvalje noge su ono, skoro nisu na stolu, ono, bilo je to u nekom, da kažem, obimu neke osnovne pristojnosti, ali suštinski, mislim, meni je to ono, znaš, i dalje se iznenađujem takvim pojavama. Tako da takvih ljudi ima, treba ih pronaći, oni obično su tu, kažem, kroz godine i oni znaju kako stvari funkcionišu i koji su negde načini da se neka dobra ideja progura, kao da ima neku, da kažem, zaleđenu, a ne kao da su ti mladi koji to nešto guraju, da su niči, da imaju taj neki osjećaj, kao da su niči, nismo, kao da su oni naši, nisu naši, ali suštinski nekad ispadne kao da su niči, a rade, na primjer, jako dobro i korisno stvari. Vidi ovako, mi ne možemo stvarnost da promenimo, jer je sistem na njihovoj strani. Sistem radi za te velike svetske korporacije i to je nešto što mi ne možemo da promenimo. Ono što mi možemo da promenimo jeste da shvatimo da ako sami ne budemo počeli da ulažemo i finansiramo ono što je kvalitetno, nikada se ništa promeniti neće. Ljudi to moraju da shvate. Dakle, uopšte ne bi gubio vreme na njih. Šta je to, Nikola, što ti možeš da, na primjer, ispričaš sada ljudima zašto je tvoja organizacija dobra da opstane, da ubediš dobrog čoveka koji želi da pomogne tvojoj organizaciji, zašto treba da pomogne? Hvala ti na tom jednom konstruktivnom, da kažem, pristupu. Mislim da je on ključan kada dolazimo do tog stvarno rešavanja i kada izlazimo iz te neke faze osvješćivanja, kukanja, bespomoćnosti i pokušamo da nešto preduzmemo. Dakle, što se tiče
Ja na to gledam iskreno kao na, kao na nešto što bi glasanje, ovo glasanje, da kažem, izbori za, za narodne predstavnike trebalo da bude. Tačnije, mi svakim danom smo dovedeni u situaciju da, da glasamo za različite oblike ponašanja, za različite vrednosti i slično. Iako mi, na, mislim, imamo neke proklamovane vrednosti koje, jeli, kao hrišćanski, pravoslavni, većinski, da kažem, narod, narod koji je multikulturan, multietničan, znači mi ovde u Novom Sadu imamo više od 22 etničke grupe, 13 religijskih hramova, znači mi smo izmislili te vrednosti, da tako kažem, da. U pogledu nečega što nam sada serviraju te neke međunarodne organizacije, i hoću da kažem da mi u tom svetlu jednostavno treba da podržimo ono čega želimo da bude više u društvu. Dakle, ako vidimo nasilje na ulici i na to ne reagujemo, bez obzira prema kome je nasilje, mi sad puno gubimo energije na to da li je nasilje prema ovom ili prema ovom. Čoveče, nasilje, nasilje. Znači, ako smo se složili da nasilja ne treba da bude, ajde da rešiš nasilje, pa onda nema potrebe pričamo 17 puta istu priču za neke pojedinačne, da kažem, grupe i slično. Tako da isto tako i ovde. Kada ljudi vide neku ideju, inicijativu koja je zdrava i slično, naravno da se u ovakvom društvu gde smo izvarani svi milion puta pojedinačno, naravno da se tebi uvek javljaju neke, da kažem, zadnje misli, neka skeptičnost po pitanju određenih društvenih organizacija, u smislu one najprostije kao, ma ko još to radi volonterski, dobrovoljno i to da nema neku zadnju misao, mislim i slično. Tako da u tom kontekstu potrebno je da ako vidimo nasilje posebno prema slabijem čoveku na ulici, da treba da reagujemo. Naravno, pokušamo na miran način da prevaziđemo neki konflikt. Ako vidimo neku dobru inicijativu, nekad ćemo da se pridružimo, pa da odemo, pokupimo par papirića sa nekim, još makar malo da doprinesemo toj sinergiji. Nekada kada smo u mogućnosti da doprinesemo više, doprinećemo više. Neko ko je u finansijskoj mogućnosti često može u velikoj meri da doprinese. Mislim da je suština u tome da svako sa svojim, dakle, nekim malim, ne mora to da bude neki gest pažnje i podrške koji će da puno poremeti svakodnevni život pojedinca, ali jednostavno nešto što nam je često usput i što nam ne oduzima puno energije može biti s jedne strane i glas za dobra dela, da ih bude više, za neke dobre inicijative da uspeju, ali i naša neka lična, naš neki ličan doprinos. Možda je manje bitan taj neki pečat, ali svakako i pečat, zašto ne, u tom jednom sinergetskom delovanju je značajan. Jer zamisli da 5 miliona ljudi uradi po jednu malenu sitnicu, kao na primjer da upravo samo ne baca za sobom đubre, i već je veći mnogo efekata. A posebno kada je energija usmerena u jednom pravcu, u jednu, da kažem, inicijativu kao nekakva, ima verovatno i tu neku snagu kao grupna molitva, na primjer, što su naučnici pokazali da ima uticaj na vodu, i pošto smo mi voda, samim tim i na ljude i slično, drugačije mnogo, i drugačija je njena snaga od toga kada pojedinac nešto radi. I to negde mogu reći možda i logično. Pošto si bivši student modernih, ajmo da kažemo, tih nekih novih tehnologija ili robotike, sigurno znaš kako da sa malim sredstvima razvijaš možda i neke pametne tehnologije koje bi ovoj zemlji sutra mogle da donesu nesrazmerno veće bogatstvo u odnosu na uložen. Mislim, ja to znam kao muzičar, ja sam snimao pesme na kompjuteru od 350 eura, znaš, pa sam ono svaku traku nezavisno ovu našu lepšam, pa je renderujem jer nemam snažan kompjuter, ali sam uspevao da je snimim. Šta misliš o tome? Da, u današnje vreme ima nevjerovatna količina mogućnosti, posebno što su, nažalost, zbog hiperprodukcije i tog trenda da prodajemo i kupujemo više nego što nam je potrebno, i te neke moderne ekonomske logike, je dobra stvar u tome što su svi, da kažem, jednostavni proizvodi koji nisu sad zadnji jek tehnologije i neki najnoviji model nečega. Tim negde u vezi smo imali par nekih projekata na kojima imam neko, da kažem, slično i srodno iskustvo. Konkretno, učestvovao sam u pokretanju jednog udruženja, mislim, učestvovao u pokretanju više udruženja, ali ovog jednog koje je orijentisano na održivi razvoj i na
i na ta neka pametna i održiva rešenja. Mislim da je ključ neke filozofije ka koje bismo kao društvo trebali da težimo, ta održivost. Dakle, sve što nije održivo apsolutno u nekom trenutku pre ili kasnije će prestati da postoji i to je nekako ono najkraće. Dakle, postoje puno nekih jednostavnih rešenja i mislim da treba težiti jednostavnosti u svetu kada je sve prekomplikovano, kada čovjek mora da ima tim pravnika da bi živeo, a osnovne stvari, neke suštinske, propuštamo kroz svu tu kompleksnost i višeslojnost. Tako da, kada sam učestvovao na jednom projektu pravljenja automatskog zalivnog sistema još za vreme studija, taj projekat nije prošao dalje, ali je bio dobra osnova za nešto što radim danas, konkretno i sebi na nekom ličnom primjeru, jeste da ti možeš da potpuno automatizuješ, na primjer, jedan plastenik koristeći najprostiji mogući gadget, taj tehnološki, kao što je tajmer za onaj tajmer za paljenje, gašenje svetla, onaj sa šukoutičnicom s jedne i s druge strane, i na taj tajmer kada povežeš pumpu za tečnost, odnosno za vodu, ti možeš da prihranjuješ svoje biljke, da ih zalivaš, možeš da im pališ, gasiš svetlo u određenim intervalima, ti tajmeri, u zavisnosti da li su 4 evra ili su 8 evra, mogu da se programiraju, ima određeni broj programa različitih, tako da ti praktično na godišnjem nivou ne moraš svaki dan da trošiš sat i po dva na neko zalivanje nekog plastenika, nego radiš to, da kažem, pametno, ali ne toliko pametno da moraš da mu daš internet, pristup internetu, mikrofone, neke druge tehnologije koje tvom plasteniku realno ne trebaju. Jasno. Tako da, pazi, da ima načina da na se to iskoristi. Sve to može se razvije u jedan domaći proizvod, domaći brend, tako, koji ti kad pogledaš, ako se proširi, a ima nas seljaka dosta, znaš, to je već ono, ajmo reći, pravi taj srpski GDP. GDP. Da, znaš, da, da, da. Kad je ono nešto smišljeno u Srbiji proizvedeno. Inače sam se, evo, sad ću reći iskreno, pošto je već neki 30. minut okvirno našeg intervjua, inače to volim, jer oni koji nisu za to i za bilo kakvu inicijativu ovog tipa, oni će odavno prestati da gledaju ovaj video. Znaš. Tako da je sada pravo vreme da kažem zašto sam se toliko iznervirao kada sam čuo da vama, tačnije da vašoj organizaciji fali glupih 300.000 dinara da isplatite mesečne račune ili već kakve račune, da bi uopšte opstali, da vam ne bi uzeli sve prostorije. Tako je, to je taj problem, dobri moji ljudi. Dakle, mi svi kukamo protiv globalizma, kukamo protiv Bill Gatesa, ovog, onog, šta nam rade, a šta će nam tek raditi, ali zato imamo takve neke organizacije poput tvoje kojima fali 300.000 dinara da bi ošte postojali. I sada, čemu se mi nadamo? Nadamo se da ćemo se dozvati u pamet, mislim, ne zbog našeg, da kažem, primjera, mi smo, ukratko ću ono da kažem, predstaviti kako je taj put nastajanja omladinskog centra. Počelo je sve u vezi omladinskog kreativnog centra od jedne inicijative pre, a to je bila inicijativa da se Novom Sadu izborimo za titulu, laskavu titulu Evropske prestonice mladih, koja sa sobom nosi, kao i uglavnom što danas nose takve titule kao benefit, a to je pre svega taj neki marketing i taj neki populizam koji može da se iskoristi ako se, da kažem, pritiskaju ako punktune tačke na pravi način, da se napravi jedan dobar efekat u društvu. I mislim da smo mi to između ostalog i postigli. Neću dužiti o tome, ko zna, da kažem, upućen je uglavnom, ko ne zna, može lako da se uputi. Novi Sad je bio prestonica, imao je tu titulu u trajanju od jedne godine i kroz to su se različiti neki dobri mehanizmi napravili. Naravno da je to moglo da bude mnogo bolje i da bismo mogli da kritikujemo svašta nešto u tom procesu, ali ja sam negde fokus stavio na to što iz toga proizašlo. Jedna od stvari koju bih pomenuo, to jest dve bih pomenuo, je Novosadski omladinski forum kao jedno telo koje danas razmatra sva značajna pitanja od da kažem, značaja za mlade i položaj mladih u društvu,
a drugo je što se u toj u gradskoj upravi za omladinu i sport, tamo gde se donose odluke o finansiranju projekata omladinskih udruženja, ranije je to bila komisija sastavljena od čisto ljudi koji su iz gradske uprave, a danas taj Novosadski omladinski forum bira 2 od 5 članova u toj komisiji. I mogu reći da, iako naravno nije idealan i nije blizu toga, da je to verovatno, a po mom mišljenju najbolji proces dodeljivanja, da kažem, sredstava za omladinski sektor i za omladinske inicijative, baš zato što ima taj kvalitet učešća, da kažem, i ljudi iz redova mladih, samim tim su smanjeni, prostor je smanjen za neku manipulaciju, zloupotrebu tog zaista, ja mislim, simboličnog iznosa sredstava, ali takav je kakav je, kvalitet, da kažem, korišćenja tih sredstava je na značajno višem nivou posle toga. Naravno da će to da očekujemo bude sve bolje i bolje. Iz tog procesa u kom je bilo i lobiranje, da kažem, u domaćim i međunarodnim institucijama, ja sam imao tu priliku da lobiram lično i kod ovog bivšeg ambasadora Evropske unije u Srbiji, kod ovog Devenporta, i da kažem, uspeli smo, znači, kada se udruže snage, posebno mi na Balkanu, ili da kažem, mi u Srbiji, što vezujemo onaj slogan daj Bože da se Srbi slože, onda kreće haos, mislim, u najpozitivnijem smislu. Tako da smo izgurali to i mi smo kao neki, da kažem, očekivani plen tog učešća u toj inicijativi, tražili ne da dobijemo plate, i to pošto su plate krenule u tom nekom trenutku kada je grad to krenuo da finansira i druge institucije, nego da nam daju prostor, jedan novi prostor u kom ćemo mi da napravimo nešto novo i da ponovo probijamo, da kažem, led, i da napravimo jedan multifunkcionalni prostor kao što smo napravili. I taj negde proces je počeo sa mislim, od tog lobiranja i dobijanja prostora, nastavio je sa renoviranjem prostora, jer je prostor bio u jako lošem stanju, to je inače gradski prostor, državni prostor, narodna imovina, koja je, da kažem, nije korišćena godinama, i taj prostor je bio, iako je u da kažem, na dobroj lokaciji, tu je na bulevaru uglavnom, blizu železničke stanice, blizu centra, blizu svih autobuskih linija i slično, to je bila neka institucija tu, ja mislim, da za javno zdravlje ili nešto tog tipa, i prostor nije korišćen godinama, i u njega se, da kažem, uselili neki beskućnici, da kažem, raznih tu, verovatno, pojava se je bilo, i grafite smo našli unutra, baš onako jedna neogledna, da kažem, scena u samom srcu grada, tu su zgrade i sve, škole, klinici, tu je dvorište, da kažem, između tih zgrada, ima puno dece, tako da je to predstavljao jedan bezbednostni rizik, i hvala Bogu pa su, da kažem, institucije prepoznale naš taj napor i to insistiranje i vučenje za rukav, znači bili smo dosadni, bukvalno kao vaške smo bili dosadni, da se izborimo i da probamo da iskoristimo taj trenutak u vremenu i svoju energiju i to sve. I prepoznali su tu inicijativu, podržali su nas, da kažem, Ministarstvo prosvete, Ministarstvo omladine i sporta, pre svega moram reći Univerzitet u Novom Sadu i taj bivši rektor Univerziteta u Novom Sada, Novog Sada, Dušan Nikolić, on je bio taj koji je, da kažem, cimo za rukav, da kažem, i gradonačelnika i pomogu nam je da to probijemo. Najlakše je kad te jedna institucija podrži, onda posle toga nije problem. I ta podrška izgledala tako da mi dobijemo u stvari jedno zvanično protokolarno pismo o izrazu podrške ka toj ideji. On je, da kažem, pismena je ta forma, znači nije to sad, da kažem, neka materijalna pomoć, ali je to jedan od prvih koraka da bi se, da kažem, nestranački, ovako bottom up, ono sa dna ka gore, jedna inicijativa pokrenula. Naravno, da bi oni nas podržali, mi smo morali da se pozovemo na nacionalne strategije i na određene elemente koje mi u realizaciji te ideje planiramo da izvedemo, da ispunimo, da se sa njima usaglasimo. Tako da kada te podrže državne institucije, onda ti je lakše i da podršku nađeš i na nekim drugim mestima, poput privatnih, na primjer, kompanija, podršku medija da emituju tu neku tvoju ideju, poruku i slično. Tako da kroz taj proces razvoja tog prostora mi smo, znači, renovirali prostor, puno malih i srednjih preduzeća, da kažem, lokalnih patriota koji vode male, da kažem, biznise,
To su, ako niste sigurni na koga mislim, to su oni čije proizvode najčešće zaobiđemo u prodavnicama, jer je razlika od 7, 8, 10, 15 dinara. E, yes, oni su nas uglavnom podržali. Nije nas podržao, da kažem, nisu nas podržali, neću sad da navodim ta velika imena tih velikih kompanija kojima često jel, dajemo neku državnu, da kažem, pomoć, a ovi mali, oni nestaju i umiru, ali ti mali su nas, da kažem, iako nestaju i umiru, oni su nas uglavnom podržavali. Ne kažem, bilo je podrške i od državnih institucija, ali je ona uglavnom usmerena na programe. Znači, mi kad realizujemo neki festival, na primjer, filmski festival, mi apliciramo za sredstva i dobijemo, na primjer, 100.000 dinara, i mi od tih sredstava možemo da realizujemo taj program, ali za renoviranje prostora, za kupovinu osnovnih sredstava, za plaćanje računa je mnogo, mnogo teže dobiti sredstva, a i na manje konkursa uopšte je moguće dobiti sredstva za tu namenu. Tako da smo imali jedan veliki izazov, s jedne strane da renoviramo prostor, sa druge strane, a prostor je prilično veliki, posebno za naše pojmove, prostor ima oko 200 kvadrata, imali smo taj drugi izazov da plaćamo račune koji su stizali jel, svakog meseca dok god smo mi to renovirali i da kažem radili i živeli u tom jednom da kažem užasno lošem stanju i trebali smo da ulažemo u opremu koja nam je bila potrebna da se taj prostor privede onoj pravoj suštini koju smo negde zacrtali. Tako da smo mi tu, da kažem, dosta kalkulisali s tim računima, pa sponzorstva koja smo dobijali od tih privatnih kompanija, fizičkih lica, malih srednjih preduzeća. Mi smo to usmeravali ono što nam je bilo najprioritetnije. Ako gori da se plati prostor, mi smo plaćali prostor. Ako gori da se plati neki, da kažem, majstor, moler, na primer, mi da, platimo snalaziš se, molera. jednostavno. Ali ne platimo molera da nam moler ceo prostor iz da kažem okreči ili izgletuje, nego smo uglavnom, pošto smo imali malo sredstava, morali smo da ih molimo da nam oni urade jedan prostor, a da mi gledamo i snimamo kako to funkcioniše i posle smo mi nastavljali da radimo, da lepimo pločice, radili smo gipsane radove, te kutije, cevi smo ubacivali u kutije, spuštali plafone, struju nismo mi, da kažem, radili, ali sve ostalo smo maltene radili sami. Jel imate neki sajt ili neki prostor gde mogu da vas kontaktiraju ljudi koji žele da pomogu? Kako da stupe u kontakt sa vama? Pa imamo društvene mreže, sajt nam je nešto bio par puta nam je bio hakovan sajt, mislim sajt je bio rađen u WordPressu i nije to neka, da kažem, vrhunski bezbedna platforma. I nismo uspeli taj sajt, da kažem, da izguramo i on nas je koštao, da kažem, i na mesečnom nivou i slično, i on je ispao sa liste prioriteta, a i ove društvene mreže tu dosta nadoknađuju. Tako da prisutni smo na Facebooku, na Instagramu, u svakom slučaju na tim društvenim mrežama izbacujemo te neke pozive, konkurse za ljude, za učešće u različitim aktivnostima, ono što je negde centralna stvar jeste taj inkubator koji smo da kažem ubacili u taj naš koncept. Znači, osim prostora u kom se održavaju radionice i predavanja, osim prostora u kom se mogu snimati razni muzički, da kažem, sadržaj, fotografski i video sadržaj, imamo taj gornji sprat je prostor koji mi nazivamo Okcija inkubator, u kom imamo prostor za sastanke, to je ova sala u kojoj sam ja sada, imamo radni prostor, zajednički radni prostor koji ima 20-ak mesta za mlade da rade jednostavno svoj neki posao, da rade na nekoj svojoj inicijativi, bilo da je ona poslovna i da kažem profitno orijentisana, bilo da je ona neprofitno orijentisana i aktivistička. Tako da taj omladinski inkubator je nešto što sada, da kažem, razrađujemo. Mislim, mi smo taj prostor konačno posle dosta godina, mi smo 3 godine renovirali, pa smo onda imali godinu dana da kažeš, kao sad je super renovirano je sve, i onda nam je došla korona i onda smo imali 2 godine korone kad smo imali 30% kapaciteta smo mogli da popunjavamo i mi od 30% članarina to nismo mogli, da kažem, da izvedemo. Yes. I nakon korone se nismo, da kažem, u potpunosti oporavili u tom nekom smislu. Tako da sad imamo tu nameru da omladinski inkubator približimo ljudima, posebno mladim ljudima, jer ne može nikoga, čak i ta simbolična članarina, da košta
toliko kao da zakupljaš svoj prostor. Mislim, znaš i sam, ono, posebno u gradovima su prostori za bilo šta jako skupi. Mislim, počeš od garaže koja, za iznajmit garažu je Ma 60, jasno. 70, 80 evra i slično. Tako da, proslediću ti sa materijalima i link ka formi jednoj, olakšali smo tu mogućnost da ljudi pomognu. E, to, to. Odnosno, imamo tu jednu, da kažem, ideju i kampanju da ljudi kupovinom jednog poklon vouchera, dakle ne tražimo da ljudi doniraju, da kažem, ta sredstva i da jedini njihov benefit bude taj dobar osjećaj što su zaista pomogli neku inicijativu, naravno da to može, ali u kontekstu ovoga svega što smo rekli, što radimo, ljudi će u stvari kupovinom poklon vouchera za korišćenje inkubatora za omladinske inicijative podržati rad centra, ali će dobiti jedan poklon voucher koji će predstavljati u stvari vrednost te članarine koju ljudi, da kažem, plaćaju da bi koristili prostor i koji će moći nekome kao jedan vredan poklon da poklone. Dakle, ako znate nekog mladog pojedinca, da kažem, devojku ili momka koji, da kažeš, možda se nekad i čudno ponašaju, imaju svoje neke ideje na kojima rade i nisi često siguran šta to oni rade, ali vidiš da ih nešto, da ih to vodi i motiviše, njima možete olakšati rad i da kažem, doneti uslove koje je jako teško pojedincu u jednom prostoru, da kažem, priuštiti, nego u ovom deljenom prostoru, znači osim tih uslova za rad, ljudi imaju i tu jednu veliku prednost u pogledu raznih ljudi koji tu rade i koji su iz različitih oblasti, koji su svi u tom jednom procentu mladih pokretača u ovoj zemlji i koji nose jednu neverovatnu energiju i mogu biti predmet inspiracije i druženja jasno, i naravno pa vidi, i privatnih i poslovnih inicijativa. To ozbiljne države, one koje rade samo za sebe, ili ti Amerika, Rusija i možda te najjače zemlje, one tako i funkcionišu, s tim što tamo država ulaže u vas. A ovde država uloži u jedan naučni centar gde zapravo dolaze mladi pametni pilići i samo ih kasnije isporučuje ili u tom centru rade za strance. To je velika razlika među nas, ne suverenih država, koji samo kukamo, a ništa ne preduzimamo, jer ljudi mora da shvate, dakle, nas ljudi je 8 milijardi. Nama vladaju političke stranke, organizacije masoni, samo zato što su organizacije, finansirane organizacije. Niko ne bi išao u, na primer, skupštinu da tamo nije fino finansiran, ili niko ne bi išao vamo da... Dakle, sve se bazira na tome, s tim što oni finansiraju svoj interes, protiv koga mi, evo, samo kukamo. A red je da uhvatimo stvari u svoje ruke. Pazi, ja ću ostaviti link, taj koji mi budeš poslao, u prvom komentaru, pinovanom festivi komentaru, možete tu pronaći, i u opisu videa. Ako je u pitanju Facebook i Instagram, ja ću to da napišem slovima, jer YouTube se ne voli sa Facebookom i Instagramom, ali ćete imati tačan naziv šta trebate da ukucate. Nego, pošto smo mi narod, ono, jel te, ima ovde dosta lokal patriotizma, jer su nas tako vaspitavali naši političari koji služe da se mi svi mrzimo. Sarađujete li sa, na primjer, studentskim organizacijama širom Srbije? Kakva vam je konekcija? Da li ste svi onako razbucani, svako radi za sebe, ili imate neku ideju da se ispovežete ili ste već povezani? To me interesuje. Naprimjer, bilo bi dobro, naprimjer, kad bi tebi logično najviše pomagali mladi Novosađani, naprimjer Nišlijama, mladi Nišlije, Šumadinci, Novopazarci i tako dalje. Da svako ima neki svoj centar i da se zapravo tako krene taj neki novi pokret tih naših suverenih intelektualnih plodova. Ima li takve veze među vama? Pa ima, naravno, kroz različite aktivnosti koje su organizovane i učešćem u različitim aktivnostima u drugim gradovima, mi se, da kažem, međusobno povezujemo. Što se tiče studentskog oblasti, tog studentskog organizovanja, ona je
Ona je suštinski, mislim, to je baš je kompleksna tema. Ja sam ušao u dubinu i treba nam bukvalno cela jedna emisija da pričamo o tome da bi mogao sve to da približim, ali ono u najkraćim crtama. Postoji kako se zove državna studentska institucija koja okuplja predstavnike svih studentskih parlamenata. I da bi ljudi bili izabrani u studentske parlamente, u praksi, znači u teoriji je to demokratski proces slično, ali u praksi za studentske predstavnike glasa 10% ljudi i to u nekom nije najboljem slučaju, ali mislim da je prosek ispod 10%. Ali ima situacija gde glasa 2%. A kada ne izađe 2%, onda oni raspišu ponovo izbore i koliko god izađe studenta, to se priznaje. Mislim, ako me razumeš, to nema nikakvog smisla, a znam da me razumeš. Dakle, jedna državna institucija u tom svetlu kojoj je dato to da ona bude prepoznata, legitimna, priznata i to sve podržano od strane, da kažem, i državnog budžeta, ali drugih institucija, ona jednostavno tu neku pažnju i energiju prikuplja sebi, a gde ta pažnja završava, kažem, mogli bismo celu jednu emisiju da pravimo, ali ne završava na tim mestima, na primjer, eto, na tom primjeru koji sam pomenuo, da studenti budu informisani o tome zašto bi se uopšte učlanili, da kažem, to jest uključili u rad studentskog parlamenta, zašto je to važno, šta oni kroz to mogu, nego se to drži kao pod nekim velom tajnosti, to formalno, znaš, prolazi i jednostavno tebi kada trebaju, znaš, negde da kažeš da su studenti učestvovali u nečemu, ti tu formu jako lako zadovoljiš. Ali ono što je problem, s druge strane, je što sve ove druge inicijative ne mogu da dođu do izražaja, razumeš? Mi imamo taj apsurd da lupa, mislim sad čak i protest neki kad se organizuje i slično, pojavi se ta studentska institucija, ona kaže to nije studentski protest. A naša, tamo imaš jasno, više od pola studenta, jer je krenuo, na primjer, iz kampusa i slično. Tako da, u Mene tom kontekstu je pazi teško ovako. Da se ostvari takva sinergija. Vidi, sad, na primjer, ovaj intervju sluša neko tebi sličan sa, na primjer, Juga Srbije. Da li postoji mail da te direktno iskontaktira, da se vi možda udružite bez tih zvaničnih, znaš, nego da jednostavno van zvaničnih poslujete kao sinergije. Na primjer, da te iskontaktira ili da, ili da možda obučiš nekoga kako ti to radiš, na primjer, i da se tako širimo širom Srbije, jer nije samo smisao da se to izorganizuje savršeno samo u Novom Sadu. Da, naravno, Srbija apsolutno. Nije samo Novi Sad, naš, ima nas dosta, tako apsolutno. Da, jel ja mogu da dam ovaj tvoj mail, ovaj sinergija? Možeš, da, naravno. To ću isto dostavim, tako svako ko je zainteresovan da nešto slično preduzme kao Nikola, ima sličnu energiju i zaista je iskreni patriota u srcu, da te kontaktira i da ako Bog da sreće da se i širom Srbije takve inicijative razvijaju, znaš. Tako da ja bih baš volio, znaš, da se to zaista izorganizuje i da nam, jer mi možemo mnogo, ljudi nisu svesni koliko je moć običnog čoveka. Pa da. Džaba, znači kada ljudi budu postali svesni kolika je naša moć samo u našem broju ljudi, znači samo u našem broju ljudi, mi možemo sve da rešimo. Hajde da počnemo od malih stvari i toga što možemo da rešimo u svom, da kažem, nekom delokrugu, bez da možda zapostavljamo bližnje, da zapostavljamo neke procese obrazovanja, rada i svega drugo što smo negde planirali i da uradimo za početak to nešto što nam nije, da kažem, veliki napor, a onda ćemo nekako vremenom videti da li je to naša mera ili možda možemo još nešto da uradimo. Svakako u tom transferu znanja i u povezivanju ja negde verujem i to ono, da kažem, rezonira odlično sa mojim celim bićem, da treba prenositi znanje, ne treba ga onako ljubomorno čuvati za sebe. I pomenuo si Steve Jobs u nekom trenutku, jedan njegov blizak saradnik je rekao jednu fantastičnu stvar kojom se ja vodim iskreno dugo vremena, a to je da mislim stvarno da A igrači, ono u smislu kvaliteta najkvalitetnijih, da kažem, ljudi kao kadrovi,
sa nekom širinom okupljaju oko sebe A igrače, odnosno najbolje, iako su bolji od njih, mnogi su bolji od njih, zato što nisu vođeni strahom, nego su vođeni sa nekom željom, inspiracijom, motivacijom da nauče više. Od koga ćeš da naučiš više nego neko ko je bolji od tebe? A B igrači okupljaju oko sebe C igrače, a C igrači okupljaju D igrače i onda dolazimo do nekog obrasca koji nam je već mnogo, mnogo poznati, verujem. Apsolutno. Naš cilj je da nekako, kako god umemo i znamo, našim sredstvima probudimo to u čoveku da kaže, ej bre, pa ja imam moć. Znaš, tako da zaista ti želim puno uspeha, nadam se da ćemo u nekoj budućnosti, pošto smo hteli da odvojimo ove dve stvari, jer ti si, mislim, ja te znam i znam koliko visok IQ imaš i koliko si jedan, ono, ne znam, jako pametan čovek. Tako da verujem ti sve što radiš, verujem da ćeš da istraješ. Ako sam uspeo nekako da ti pomognem, ja sam najsrećniji čovek na svetu, jer iskreno i sam verujem u to, dakle, da neće nas niko spasiti ako mi sami ne spasimo sebe. Dakle, neće nama se ukinuti jednog dana veliki brat i zadruge ako mi ne poželimo i ako mi zaista ne odlučimo da ukinemo takve stvari. Upravo, znači, volio bi da se što više vas inteligentnih ljudi širom Srbije izorganizuje. Mislim, ti se inače time baviš i da zaista ti želim sve od srca da u tome istraješ. Eto. Hvala ti što si bio moj gost, a uskoro ćemo raditi jedan intervju na šire teme. Pošto ti imaš jako... Hvala puno, Gorane. Rado ću se uvek odazvati tvom pozivu. I hvala na, hvala na podršci. Mislim da je to, da je to nešto što možemo da uradimo i da to što može svako pojedinačno da uradi, nek uradi i ja verujem da će, da ćemo živjeti u jednom mnogo boljem i lepšem društvu. Apsolutno se slažem s tobom. Eto, dobri moji ljudi, imate sve u opisu. Svako ko je iskren i pametni patriota i shvatio je ono što već kroz niz intervjua pričam, zato ste primetili, a to je da moramo da naučimo tu čuvenu šifru zašto nas ceo život neko jaše. Moramo da ulažemo u kvalitetne stvari. Tako da razmislite o tome. Pozdrav!